pozdrav svima vama, dragi moji podanici. Odmah ćete saznati zbog čega sam se danas pojavila među vama. Samo ako vam ne bude teško da mi poklonite svoju pažnju. Ali ona ne sme biti kao na svetim proholedima. Već napregnite uši, kao da slušate vašarske lakrdijaše i šarlatane, jer vi sada nećete čuti pohvalu ni u čast Herkula, ni u čast Solona, već u čast moje ličnosti, to jest u čast ludosti. Nemojte od mene očekivati neki pripremljen govor. Biće nedoteren, ali utoliko istinitiji. No, čak da ne progovorim ni reč, moj lik će biti pravo ogledalo moje duše. Ono što nosim u duši, to kazuje i moja spoljašnjost. Uvek sam i svuda jednaka samoj sebi, u toj meri da me ne mogu sakriti ni oni koji se skrivaju pod maskom, pa šećkaju okolo, kao majmuni u purpurnom odelu ili magarci u lavljoj koži. Sve jedno što se upinju iz petnih žila da se pretvaraju, ipak odnekud provire magareće uši. I zašto ne bismo te ljude koji su stvarno budale i po, a ovamo bi hteli da izgledaju mudri, sa punim pravom nazvali mudrim budalama. A naši ljudi nalaze nemalo uživanja i u tome što naročito poštuju one stvari koje su im najnepoznatije. A neki malo su jedni među njima, da bi drugima izgledalo kako sve jasno razumeju, smeše se, pljeskaju i strižu ušima kao magarac, uzvikujući tako je, tako je, tako je. Toliko o tome. A sada ću se vratiti na stvar. Moje ime, dakle, znate, dame i gospodo, ali kako vama sigurno nije poznato kakva sam ja roda, pokušat ću da vam ispričam. Moj otac nije bio ni Haos, ni Saturn, ni bilo koji od onih otroca, niti prašnjavih bogova, već Pluton, jedan jedini otac bogova i ljudi. Na njegov jedini pokret se danas kao nekada okreće gore i dole, sve sveto i nesveto. Bez njegove pomoći ni oni odabrani bogovi ne bi postojali. Ponosim se što potičem od takva oca. On me nije izvukao iz svog mozga, kao i Jupiter, on svoju strašnu i namrgođenu paladu. Mene je rodila Neota, najlepša i najvedrija od svih nimfa. Pitate me nešto o mom rodnom kraju? I dan danas smatrate da je za odlično poreklo osobito važno u kom je mestu odjeknula prva dreka. Moja domovina su ona srećna ostrva, na kojima sve uspeva, bez oraja i sjenja. Sada znate moje poreklo, moje vaspitanje i da ne bi ko pomislio da bespravno prisvajam ime boginje, hoću da pokažem koliko koristi donosim i bogovima i ljudima i kako daleko dopire moja moć. Načujte uši i slušajte. Neko je pametno napisao da je bitna osobina bogova upravo to što pomažu ljudima. Pa, ako su po zasluzi skupljeni u savet bogova, oni koji su naučili ljude kako se pravi vino, kako se seje žito i pokazali vam druge korisne stvari, zašto se ne bih sa pravom nazvala i smatrala alfom svih
bogova, ja koja jedina delim svima sve dobro. Pre svega, šta može biti slađe i dragocenije od života? A u rađanju živih bića, ko više sudjeluje od mene? Čak i sam otac bogova i kralj ljudi Jupiter, koji jednim migom zatrese ceo Olimp, mora da odloži svoju trozubu munju, da ublaži svoj titanski pogled kojim zastrašuje sve bogove, pa da po glumačkom običaju uzme tuđ lik, ako ponekad zahte da radi ono što vrlo rado radi vrlo često. To jest da pravi male bogove. Jednom rečju, mene mora pozvati i sam Bog, ako hoće da postane otac. Zašto ja ne bih sa vama po svom običaju govorila otvorenije? Pitam ja vas, da li bogovi ljude rađaju udovi kao što su uši, lice, vrat, grudi, ruke, koji se smatraju za ugledne udove tela? Ne bih rekla. Ud koji produžava ljudski rod je tako glup i tako smešan da mu ni ime ne možeš izreći bez kihotanja. Ali on je onaj sveti izvor iz koga svi crpe život. Koji čovjek će, molim vas, navući sebi bračni jarav na vrat, ako prethodno proceni mezgovi zajedničkog života? Ili koja žena će pristati na bračne dužnosti, ako prethodno sazna ili promisli kako je opasan porođaj i kako je teško vaspitanje deteta? Prema tome, ako za život dugujete zahvalnost braku, a za brak moje sluškinji lakomislenosti, pomislite onda koliko tek zahvalnosti dugujete meni. Pa dalje, koja žena bih htjela, kada je već jednom sve iskusila, da počne iznova? Ako pored nje ne bi stajalo božanstvo zaborava, a ni sama Venera ne može poreći da njena moć nije jalova i uzaludna bez moje pomoći i zaštite. Iz te moje pijane i vesele igre rađaju se danas veliki filozofi, kraljevi purpuru i pobožni sveštenici i triput svete pape i čitava četa božanstava, čiji broj je tako golem da ovim jedva može da ih drži. Ali bilo bi premjerno da mi ljudi duguju zahvalnost samo za izvor iglicu života. Zbog toga hoću da pokažem da su sve životne prijatnosti nastale od moje darežljivosti. Prvo, ko ne zna da je detinjstvo najlepše i najprijatnije doba u čovekovu životu? A šta je to kod dece zbog čega ih toliko volimo i mazimo, ako nije primamljivo čaru ludosti? Mudra priroda je namjerno utisnula deci izvesnu draž, jednu crtu ludosti, da bi njome umanjivala muke onima koji ih podižu i da bi ulagivanjem zaslužila zaštitu koja im se daje. Zatim, posle ovog doba, dolazi mladost. Kako je ona svima mila, kako svi vole da je uzdišu, svi bi da je budu od koristi. Otkuda, molim vas, tim mladim bićima ta privlačnost što očara? Od mene. Zbog moje dobrote nemaju na ni trunke pameti i zbog toga su vrlo bezbrižna. Neka bude lažnica. Ako ta deca, čim podrastu i počnu da mudruju kao matovci, ne počnu gubiti cvet svoje lepote. Ako ne oslabi njihova životnost, ako im ne ugasne veselost i ne splasne njihova živost. I što se čovek više udaljava od mene, sve manje ima od života. Dok ne dođe brzovoljna starost koja je na teretu ne samo drugima, već i samoj sebi.
Starost bi do duše bila nesnosna svima, da ja i samilosti prema tolikim teškoćama ne stanem uz nju i ne pozovem čoveka koji je već sasvim blizu groba da se vrati u detinjstvo. Tako svet sa pravom kaže za starije ljude da su podetinjili. Ukratko, kada bi se ljudi uzdržavali od svake veze sa mudrošću i stalno sa mnom provodili vek, nikad ne bi znali ni za kakvu brigu i srećno bi uživali u trajnoj mladosti. Jer jedino ludost može, sa jedne strane, zadržati mladost koja brzo odlazi, a sa druge strane, zaustaviti neugodnu starost. Ako se, dakle, svi vi slažete sa mojim mišljenjem da ništa nije ljubki od mladosti ni mrski od starosti, mislim da sami treba da uvidite kako vam ja dajem neprocenjivo dobro i kako vas udaljujem od neizmernog zla. Pogledajte sa koliko se smotrenosti pobrinula majka priroda da se sve svuda začini ludošću. Mudrost se sastoji u tome da se upravljamo prema razumu, a ludost, naprotiv, znači podati se samovolji strasti i straha da ljudski život ne bude tužan i strašan i Jupiter dodelio čoveku mnogo više strasti nego razuma. Mozak mu sakrio jedan uski kutak glave, a čitavo telo prepustio strastima. Nasuprot razumu stavio je dva vrlo moćna neprijatelja. Prvi je srdžba koja gospodari u srcu, a drugi je požuda koja sebi vrlo široko prisvaja vlast. Sasvim dole do prepona. A šta može razum naspram te dve udružene sile? Pa dovoljno jasno pokazuje svakidašnji ljudski život. Budući da je muško rođeno za vođenje javnih poslova, pa treba mu dodeliti malo više od tog komadića razuma. Jupiter je makar pomogao, kao što valja mene za savjet. Kao i više puta u sličnim prilikama. Ja sam mu zaista odmah dala savjet dostojan mene. Neka muškarcu pridruži ženu. Ona do duše glupo i ludo stvorenje, ali je šaljiva i mila, pa će svojom ludošću u svakodnevnom životu umanjivati duhovne muke svoga muža. Kada jedna žena slučajno hoće da smatraju pamet, ona time samo udvostručuje svoju glupost, jer greši dvostruko onaj koji radi protiv prirode i koji se trudi da preokrene svoj prirodan dar. Ja svakako ne mislim da je ženski pol toliko budalast da bi mi zamerio što mu pripisujem ludost. Jer sam i sama žena i uz to oličenje ludosti. Pa, ako se stvar pravično proračuna, žene imaju da zahvale ludosti što su mnogo čemu srećniji od muškaraca. U prvom redu, zbog lepote, koju ne sa pravom uzdižu iznad svih stvari, jer njome mogu tiranisati i sami tirani. Otkuda inače muškaraca ova strašna spolešnost? Gruba koža, gusta brada, brkovi,